kada vidimo našu Tanju Leković, bilo gde da je sretnemo na ulici, ogladnimo, iako gladni nismo. Ti si nam sinonim za onako gurmanluke, za dobre stvari. E, tako da smo odlučili da danas ponovo nešto slatko pravimo. Kuhinja zaposlene žene pokazat će nam šta. To je blog Tanjin, na kojem zaista možete naći mnogo recepata, a jedan od njih je i ovaj. Danas ćemo praviti rum punč kocke. Rum punč kocke su jedan jednostavan kolač koji se pravi, mislim, može da bude sitni kolač, može da bude neki nedeljni kolač, ono posle ručka, a može da bude i sečeno, recimo, kao tort ili neko specijalno posluženje. Jednostavni su sastojci, brza je priprema. Možemo počnemo. Jedva čekamo. Ovako, 250 grama putera. Ćemo malo tek umutiti. To se meni dešava. Znači, 250 grama putera ćemo malo da umutimo. Vidi, sad neće. Malo tek da ga razmekšamo praktično. Potom dodajemo 300 grama šećera. Jedan vanilin šećer. Ček, samo ću stavim da ovo malo spustim. Čekamo se. Nam treba. E, onda ćemo da dodamo 6 jaja. I žumanci i belance. I žumanci i belance, sve skupa. E, znači ovo smo sada umutili da bude glatko, relativno glatko. I time smo više manje sa mikserom završili. Potom ćemo dodati 150 grama brašna, jedan prašak za pecivo, samo da kažem koji su sastojci pa ću objasniti. Znači, jedan prašak za pecivo i 5 kašika kakao. Da bi se to lepo ravnomerno rasporedilo i da bi ne bi ostale grudvice, onda ćemo malo ovako kroz sito. U stvari kroz sediljku, a može i kroz sito. Da, može i cediljka. Da. Ja, nekada je bilo neizostavno da u kuhinji postoji ono pravo sito, da. Da, ono što napraviš prašinu po celoj kuhinji dok... To je to. Ovako. Sad ovo može mikserom na najmanjoj brzini ili ćemo varjačom ili ovako špatulom da umutimo dok ne postane skroz glatko. Rernu smo uključili. Rernu smo uključili na 180 stepeni. Papirne klipse su spremne ovde. Znači ovako formirano testo, vidiš, glatko je, jednoobrazno je. Usućemo u pleh. Dobro. 30 minuta, 180 stepeni. Dobro. 180. Sredina. 180. Stepeni. Ok. E, a da ne čekamo, mi smo jednu koru već ispekli i ohladili smo je. Znači, bitno je da se ohladi. Bitno je da se ohladi. E sad ono zbog čega sam ti rekla da nije bitno da li je ravno. Sada ćemo neću koru da izvadimo. Sada ćemo malo da je cicijom podignemo. Da je odvojiš od... Od papira, da. Papira. Malo si ulegla u sredini, ali ovaj nije bitno. I sada ćemo ovu koru preseći na pola vodoravno. Sada ovo dolazi do izražaja. Drži ga. Kako je dobro. Evo mi se super. Baš mi se dopada. Čak i ovako se desi ovo na sredini, ni to nije nikakav problem. Nije problem. Nije. Pazi prsten. Pazim. Dobro. Dobro. Da nam je načinio. Pazi sad ovako. Znači ovu polovinu gornju kore stavljamo i mrvimo u... Sad to nema veze. Da. Vidiš, stavljamo i mrvimo. Znači to nam je sada jedan od sastojaka fila. Ode fil. Odličan sastojak fila. Odličan. Može? Kako da ne. Sada ćemo donji deo kore. Drži mi papir, molim te. Hvala. Stavimo u pleh. Što je ukusno ovo. Samo to je ukusno i bez dodataka ikakvi. Dobro. A u ovaj fil ćemo da dodamo jednu šaku seckanih oraha. Vidiš, ja sam je seckala onako, otprilike. Dobro, dakle nisu mleveni, nisu ni krupni, nego seckani. Nisu mleveni, baš seckani, krupno seckani. Samo da ja ovo sklonim.
Zatim 200 grama seckanih žele bombona. Dobro. Zatim 3 kašike džema od šipka ili nekog drugog. Pošto rum punč, ja nekako najviše volim da koristim baš šipak. I da ne zaboravim, 50 ml ruma. To je naš fil. Pazi sad ovo. Znači, ovo deca mogu da naprave, ovo je zapravo za decu ideal. Divno. E, da, to ću dati sinu da mulja. Da. Kao sad si bitan? Samo ću ostati bez fila, on je gori od mene još. Kad krene da jede dok pravimo. Miriše na rum divno. Može i više ruma da se staviš, to da ne? Može, mislim, ne treba preferivati. Da ne bi otišlo skroz na rum, a ovo izgubilo ostale ukuse, jest. Dobro, to je to. Slobodno ti operi ruke. Dobro. A ovde je ono što ide preko, u stvari, crvena kolač. To je čokoladna glazura. Koju samo prelijemo ovo. Jeste, i to je to. I to je to? I to je to. To je sam kolač gotov. Još, hvala. Može. E sad ovako, neki prave čokoladnu glazuru tako što samo stave čokoladu i ulje. Ja uvek pravim tako što stavim 40 ml vode, 40 grama putera i sad čekam da to provri. I sada ćemo samo 100 grama čokolade. Naravno, ko želi može i više da stavi, na primjer, 200 grama pa uduplo i ove mere prethodne. I da se to samo... Samo se istopi. Samo se istopi ovako, ali van ringle. Ne bi zagorelo tamo. Pa i nema ni potrebe, jer je sad ovo vrelo i polako topimo čokoladu. Time čokolada neće izgoreti. Da. Neće dobiti onaj opor i ukus gorke čokolade. Da. A viš kako lepa sjajna? Jeste sjajna, nema šta. Da, nije tačno 40 ml. Jer je tačno 40 grama. Grama i mililitara, da. To ne bi bilo to. Ne bi, pa nikako. 5 mililitara gore, dole, to je razlika. Ali viš da si ti shvatila, ćeš i ti početi da meriš. Meni je u životu krenulo kad se nabavila digitalnu vagu za kuhinju. I lenjir. I lenjir, naravno. Gde nam je? Evo ga. Čekaj samo da ja... To. I sad ćemo samo staviti čokoladnu glazuru preko našeg kolača. Sam to čula i joj. Ja sam čula i joj. Da ne bude samo ja ovde jojkam. Te ništa nisi ostav... Pogledajte kako. Ko mene to ima, se liže, pa ništa. Pa dobro, vidiš da smo malo knap stavili ovih 100 grama, znači valjalo bi da ima još 100, ali 100 grama je minimum. Znači, ispod toga ne treba ići. Dobro. Dobro, znači malo ćemo da ohladimo glazuru, da se stegne, i onda ćemo da je sečemo. Koliko dugo čekamo? Očne da sečeš. Ušto se ohladila očas posla. Mo skroz je hladno. Evo ću. Ups. Ovo ćemo iz pleha. Pa lepše su ovako, pa su, znaš... Razbarušene. To. Umjetnička sloboda i ostalo. I sad ovom dođu, u stvari... Kao jedan zalog. Sad mi svi zavide, a? I rum i čokolada. Njera si. Dođe mi u emisiju. I sledeći put. I zauvek ostani ovde. Vodim te kuće.